Pa ti si izgleda samo u tu švedsku lisicu. Braćo, sestre. I svi koji se tako osjećate, mi moramo odmah da prihvatimo ovaj predlog. Tako je! I sestre, jesmo li mi radili? Pa radio sam, pope radio! Radili smo, pa nego šta? A jesmo li se, braćo i sestre, mučili? A mučio sam se, pope! Mučili smo se, pa nego šta? I šta je sad ostalo, pitam? Samo sluva zemlja bez kapi kiše! Sedi dobro! Samo na njih, gde udari nesreća, tu nema ptica. I one uteknu. Pa valjda da sa veselom pesmom ne vređaju očajne stanovnike koji nemaju šta drugo nego da se posvete Gospodu. Dobro, a šta nama ostalim ženama preostaje, a? Pa dajte malo mašti na volju. Pa, eto ti bi mogla da budeš prokleta jedna. Prokleta jedna? Viktor, bre! Ćemo da spremimo večeru onako bogato da se ima. Ko želi posno? A bit će salate, bit će plodova mora, bit će ribe. Ma imam da padne genocid nad ribama, sad vam! Cereka Cija, da jedem kod kuće. Ajde, ajde, kad je beh bio Cicija. Biće posno! Da. Ali moramo da zakoljemo jedno prase.